U subotu je sahrana Ivane Narančić, 32-godišnje najstarije sestre od četvoro braći i sestara. Bila je dugogodišnji dijabetičar i tokom prve polovine decembra primljena je na odeljenje nefrologije Kliničkog centra Srbije radi ugrađivanja fistule da bi sa peritonomske prešla na hemodijalizu. To nije uspelo jer ima oštećenje krvnih sudova pa je otpuštena kući. Međutim, posle nedelju dana iz kliničkog centra javljaju da rezultati analiza koje su radili Ivani pokazuju da je dobila kliničku bakteriju, te zahtevaju da se vrati u Klinički centar Srbije na antibiotsku terapiju. Vratila se na antibiotsku terapiju i u tom periodu dok je primala antibiotsku terapiju dobila je COVID. Iz kliničkog centra Ivanu prebacuju u Dragiša Mišović jer žive na Čukarici pa teritorijalno pripadaju tom reonu. Kliničko-bolnički centar Dragiša Mišović ne radi peritonomsku dijalizu, imaju samo hemodijalizu. Peritonomska dijaliza radi se u Kliničko-bolničkom centru Zvezdara, Kliničkom centru Srbije i na Vojno-medicinskoj akademiji. Ona je po svim pravilima trebala da ide u KBC Zvezdara, jer ima peritonomsku dijalizu i COVID sistem je. Znači, KBC Zvezdara je COVID bolnica. Ona odlazi tamo, naravno, mora da se ugradi kateter, sekuje na preponi, ugrađuju kateter, leči se od COVID-a, šta je terapija ne znamo, ali pretpostavljamo da je dobro. Ona nam prenosi da nema nikakvih problema sa plućima. Mi smo i dobili par informacija i od lekara, ok, stabilno je. Radi dijalizu i u jednom trenutku se radi test kontrolni, ona više nema COVID i normalno prebacuje se opet na nefrologiju odakle je došla, samo zato da bi se izvadio taj kateter, koji je stavljen u Mišoviću, ne znam zašto nije mogao i da se izvadi. Znači, ako je neko i napravio intervenciju, znači sad ima ova intervencija. Ali da prihvatimo i to. Dolazi na nefrologiju, da se izvade, izvade je kateter, ali već sutra dan pojavljuje se temperatura, radi se ponovo test, ona je i dalje pozitivna. To jest, oni ne kažu i dalje pozitivne, ona je ponovo pozitivna. Sada Ivanu prebacuju u Batajnicu u COVID bolnicu. Njeni roditelji pričaju da im je laknulo kada su dobile informaciju da će u Batajnici u bolnici moći da rade peritonomsku dijalizu, pa otac odnosi kutije i opremu koja je potrebna. Da bi se ona sutra dan odmah ujutru javila i rekla ne vrati tata kutije, nema ovde ko da radi. U stvari ima jedna sestra, ona radi svaki treći dan, ne mogu oni s time da se petljaju. Vode me u salu da mi ugrade centralni venski kateter kroz vrat, tu će raditi dijalizu. Znači, to je treće sečenje. Dan pre dočeka nove godine, Ivana se žali na bolove u nozi i glad, govori majka. U par navrata se dešavalo da je odvedu na hemodijalizu i da se vrati da je ne sačeka njen doručak. Da je ona prinuđena kao dijabetičar da čeka tek ručak, a ona prima 4 puta dnevno insulin. Sutra dan, znači to je 31. strašne bolove ima, kuka preko telefona kad smo se čuli baš i kaže da je noga plava. Ja i ona smo se čule oko podne kad su došli da je vode. Evo, došli su konačno da me vode na snimanje i to je posljednji moj njen razgovor. Posle toga se više nismo čule. Doktorka Jasni javlja da je Ivana jako loše, da je CT pokazao da ima tromb i da ju je pozlilo u toku dijalize. 1. i 2. januar prolaze bez informacija o Ivani iz Batajnice. Telefoni zvone, niko se ne javlja, prepričavaju roditelji i tada zovu prijatelja preko kojeg pokušavaju da dobiju bilo kakvu informaciju. Nažalost, čuli su najgoru. Ja sam okrenuo jednog mog prijatelja koji ima nekih veza u zdravstvu da se raspita, da vidi šta je sa njom. On se raspitao i nažalost saopštio mi je da je ona umrla. Do ovog trenutka dok ja s vama pričam, nas niko nije obavestio da je naše dete umrlo. Ni telegram, ni telefonski poziv. Ja i njen otac smo jutros otišli i uzeli smo potvrdu o smrti i njene stvari, ali nas niko nije obavestio. Što znači, mi do danas, dok 3 dana ne bi znali šta je. Danas bi otišli i verovatno doživeli šok kad bi nam rekli pa ona je umrla još u petak. Vreme smrti bez datuma na otpusnoj listi. Zaključni datum na otpusnoj listi, 2. januar, a uzrok smrti pneumonija. Ona je preminula 1. januara, priča majka. Pri vremenu smrti, ovde gde piše vreme smrti, ne stoji kad je umrla. Otpusna lista se vodi od 26.12. kad je došla u COVID Batajnicu i do 2. Šta to znači? Da je ona do 2.
boravila tamo. Znači, do drugog je bila živa. A mi imamo danas na potvrdi, piše vreme smrti 21.45, 1. januar. Ne, drugi. Šta je sad u krivu? Da li je loša otpusna lista greška ili je loša potvrda smrti? Ili neko mnogo nešto muva? Ivanin mlađi brat Marko i drugi sin u porodici preminuo je greškom lekara sa 12 godina, prema tvrdnji majke. Samo da se razumemo da ovo nije politička priča. Mi smo totalno politični ljudi. Umetničke duše smo obe dvoje. Ovo je samo priča da se ne ponovi da što manje bude Ivana i Marka. Ekipa Slobodne televizije poslala je pitanje u vezi sa ovim slučajem Ministarstvu zdravlja Srbije kao i nadležnima u COVID bolnici Batajnica. Do emitovanja priloga nismo dobili odgovor. Ukoliko ga bude, blagovremeno ćemo obavestiti javnost. Dina Cepenjar, Slobodna televizija.